Nemoj više bacati pare kad kupiš materijal za šivenje. Uvek traži sastav materijala i nemoj da tražiš materijal po imenu. Recimo, hoćeš neku luksuznu haljinu sa sjajem i ideš da tražiš saten. Uvek ili često ćeš dobiti preporuku za saten od polijestera ili od plastike, da kažem. Dok, recimo, u metraži gde imaju deklaraciju za materijal, ti ćeš dobiti preporuku za saten od 100% pamuka ili od svile. Isto važi i za Texas. Recimo, kupiš Texas, misliš da dobiješ neki kvalitetan Texas, doduše oni kažu japanski Texas ili japanski jeans, i onda gledaš sastav posle, to je od polijestera, a nije od pamuka, ni od konoplje, kako bi trebalo da bude pravi taj Texas, jak. Isto važi i za vuneni štof. Vuneni štof, ali 30% vuna, a ostatak polijestera. To bi trebalo da bude polijesterski štof, a ne vuneni štof. Ili neki luksuzan materijal gde kašmir, vuna ili kašmir. Onda gledaš sastav, to je 8% kašmira, ostatak polijester i polijamid ili viskoza, a nigde ta mešavina sa vunom, da kažem. Tako da u Srbiji postoji metraže gde bukvalno možeš da tražiš deklaraciju i ti ćeš vidjeti koji je sastav, pravi sastav materijala, i onda tako najbolje da tražiš uvek. Uvek je bolje da tražiš tu deklaraciju pre nego što platiš, nego posle da se kajaš.